Dom kulture Pirotskoj publici priredio je još jedan užitak. U okviru Pirotskog leta u čast obeležavanja stogodišnjice Pirotskog keja, koncert je na keju sa tijebarske strane održao Hor Doma kulture pod dirigentskom palicom Silvija Nešić. Sa dobro pripremljenim i tematskim programom publici su se pored hora i horića predstavili dve pevačke grupe u pratnji Narodnog orkestra. Mi smo smatrali da ako je stogodišnjica Keja, da to onda treba da bude na Keju i eto, Keja je negde naša pozadina, naš ljubavni most. Tehnički je bilo izazovno kako smestiti ljude, kako zvučiti orkestar, ali eto, opet kažem, negde mislim da ćemo uspeti da ispunimo očekivanja naših građana. A negde zaokružujemo celu priču, tokom celog leta Dom kulture Pirot je imao bezbroj aktivnosti kako za decu, tako i za odrasle, različite koncerte, predstave, prezentacije, tako da eto, želi smo da ovako jednim muzičkim programom privedemo kraj. Dakle, ima još nekoliko stvari do kraja, ali eto, završavamo uskoro Pirotsko leto. Dom kulture se aktivno o brojnim aktivnostima uključio u obeležavanje jednog veka postojanja Pirotskog keja. Bio je nosilac aktivnosti u okviru ovogodišnjeg Pirotskog leta. Sve umetničke grupe koje rade pod okriljem ove ustanove kulture aktivne su tokom cele godine. Ovim programom još jednom su pokazali svoj raskošni talenat.